Dobro veče i sa moje strane. Kao prvo, hteo bih da pozdravim naše goste sa Malte i da im čestitam na jednoj fer i korektnoj igri. Bez obzira, možemo da pričamo posle utakmice da je rezultat ovakav kakav jeste, ali sigurno je jedna ekipa koja je jako disciplinovana i to je ono što sam ja i rekao na konferenciji za štampu. Ako se sećate da je naša cela percepcija o nekim zemljama, da će to da bude jedna laka utakmica, nije uopšte laka. Danas ste videli jednu ekipu Florijane koja sigurno fenomenalno stoji na terenu, disciplinovana, trkački, dosta dobra. I generalno, da pričamo o utakmici, tražili smo taj moment, taj gol. I on je došao negde, ako bi tako mogli da kažemo, negde u najboljem trenutku, na kraju prvog poluvremena, i crveni karton, što nam je sigurno olakšalo drugo poluvreme, da možemo da kontrolišemo igru. Ovo su evropske utakmice, rekao bi da je prvo poluvreme završeno ovde u Beogradu. Imamo drugo poluvreme koje se igra na Malti za 7 dana. Sigurno i ekipa Florijane, kao i mi, igramo od prvog kola, tako da ekipe još nisu ni, što bi se rekli, ni fizički, na najbolji fizičkoj pripremi spremne. Sigurno i Florijana ima neke nove igrače, ko što imamo i mi, kao što se danas i videlo, da pojedinim igračima, pojedini igrači, kao što je Žule Stojković, vidi se da nije dosta dugo igrao. To se vidi u nekim sitnicama, ali generalno mogu da budem zadovoljan odnosom prema igri. Ja sam rekao, najveća moja nepoznanica pored Florijane smo mi sami i dosta toga smo razgovarali, pričali i mislim da je dobar odgovor bio na sve ono što smo se dogovorili. Ne bih dalje da dužim. Ono što nam je jako bitno, što smo želeli, ispunilo se i sigurno moram da pohvalim ovu divnu publiku koja, i to smo razgovarali o tome, želimo da je sa nama, želimo da imamo vetar u leđa i u svakom slučaju je to nešto što je jako dobro za nas. Mi ćemo se truditi da dajemo sve od sebe na terenu. Neki put fudbal je to, ono što moramo da damo to je da se borimo, da igramo, a neki put i nisu baš onako stvari kako treba, ali jednostavno u ovom trenutku mogu da budem zadovoljan odnosom prema igri. Hvala. Hvala. Pa znate šta, ja sam zadovoljan sa svim igračima, ne bih voleo ovde da pričamo pojedinačno. Znate šta, napadači da bi nešto uradili na kraju mora da radi ceo tim. Jako je to bitno u fudbalu, ne možete da izdvajate, nije... Generalno sam zadovoljan sa svim igračima, kažem vam, upoznajem ih još uvek i ono što mi je jako bitno, to je zadovoljan sam odgovorom i onim što smo razgovarali i pričali. Kažem, mi smo zajedno, ja ne znam da li smo i 20-ak dana, tako da je sigurno bitan igrač kao što su nam i bitni svi ovi ostali igrači. Ja moram da pohvalim još jednom taj odnos svih mojih igrača i sigurno ja sam trener koji donosim odluke, ali ima tu igrača koji danas nisu bili u postavi, a zaslužili su sigurno. Tako da meni su svi igrači jednaki, tako da ne bi nešto posebno izdvajao.